Francuski Conquest otvorit će predstavništvo u Novom Sadu gde će se sklapati mašine koje proizvode sve četiri firme ove grupe. Oni najavljaju uspešno poslovanje, ulaganje u postprodajni servis i popravku opreme kod korisnika. Cette structure qui dispose aujourd'hui d'un bureau en U kratkom periodu će ta struktura da zaposli 30 radnika koji će biti vodeći radnici ove firme i koji će za deo od njih obučavati se u Francuskoj direktno. Francuski investitori pohvalili su novosadsku gradsku vlast zbog načina na koji im je predstavljen ekonomski potencijal grada. Predstavnici Novog Sada su pre godinu dana boravili u Francuskoj gde je postignut prvi dogovor o Novom Sadu kao budućoj investicionoj destinaciji. Ja sam, da kažem, blagi optimista, će ovo biti dobro realizovan posao i još jednom pokazujemo da vodimo jednu zdravu politiku prema investicijama u Novom Sadu. Iako neki stalno pričaju da se ništa ne dešava, dešava se sad, samo treba malo pobrojati šta smo sve u prošlosti imali, s kim imali kontakte. Francusku Conquest grupu čine četiri firme. Bave se proizvodnjom opreme za održavanje puteva, zelenih površina, urbanog mobilijara i dečjih igrališta. Nalaze se na istoku Francuske, zapošljavaju 500 ljudi, a ukupan veleprodajni promet je 100 miliona evra.